Kanal Eksplozija vam prikazuje. Šopićkina majka podržava vezu nje i Karića. Aktuelni zadrugari Ivana Šopić i Stefan Karić nakon više nedelja muvanja i slatkih reči napokon su rešili da ozvaniče svoju vezu. Prvi poljubac ovih zadrugara desio se u nedelju uveče, kada su predstavili koreografiju na pesmu koju su sami odabrali kao zadatak velikog šefa za ljubavne parove. Dan kasnije, u emisiji Pretres nedelje sa Milanom, oni su prvi put javno priznali da su zajedno. A prethodne noći, nakon žurke, imali su vrelu akciju. Osman Karić, Stefanov otac, podržao je vezu svog sina i njegove izabranice, te priznao da mu se Ivana oduvek dopadala. Oglasila se i Dragana, Ivanina majka, i rekla sledeće. Ja mogu samo da vam kažem da podržavam tu vezu, imam samo reči hvale za Stefana. Zaista, dobar je dečko, tako da ih za sada podržavam, rekla je Dragana. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.